Zaista nije ovo samo obaveza iz SSP-a koju sam ja navela prosto kao jedan okvir, već je zapravo izraz političke volje. Bez političke volje svi sporazumi, svi okviri, sve obaveze čak koje imamo i kao zemlje koje su u procesu evropskih integracija padaju u vodu. I bez političke volje ne možete da postignete ništa i nije Evropska unija okvir koji bi trebalo da nas nauči da komuniciramo i da sarađujemo, već da zapravo mi jesmo ti koji zbog dobrobiti naših građana koji su na kraju upućeni jedni na druge i koji treba da žive na jednom prostoru i u bliskim kontaktima, zapravo mi treba da budemo oni koji proizvode dijalog, komunikaciju, rešavanje svih naravno problema kojih činjenica još uvek ima, ali ako pravimo dobru atmosferu i imamo na umu dobre rezultate, mislim da je onda zaista lakše razgovarati o teškim temama. I to ne govorim kao neki nerealni optimista, već zaista mislim da je vreme da pokažemo da ovaj region nije samo izvor potencijalne nestabilnosti, kako nas nažalost gledaju neki i u Evropskoj uniji, i vi stalno čujete stabilizacija regiona i tako dalje. Pa valjda ovaj region i ove zemlje imaju i neke potencijale, i to važne potencijale i resurse koji mogu i tekako da doprinesu i boljoj Evropskoj uniji i boljoj na kraju Evropi, pre svega našim građanima koji žive u našim zemljama. Ja ću samo pomenuti da ovakav sporazum u tom kontekstu imamo potpisan i sa Republikom Makedonijom i sa Crnom Gorom. 2015. smo inicijativu uputili, i to mi, Albaniji, nismo još uvek dobili odgovor na našu inicijativu, evo sada sa Bosnom i Hercegovinom, tako da mislim da Srbija na jasan način pokazuje da liderstvo u procesu za nas znači i obavezu da pomognemo svima drugima koji imaju i želju i ambiciju da kroz ovaj okvir evropskih integracija stabilizuju i modernizuju svoje zemlje, ali naravno i da napredujemo kao region u Evropi na dobrobit pre svega naših građana. Sve drugo su teme koje nekada su i opterećujuće i demagoške. Mene uvek interesuje šta će nama naši građani reći, da li smo radili dobro i u interesu stabilnosti i napretka za budućnost, ili smo radili samo da taktiziramo i rešavamo dnevne probleme bez pogleda u budućnost. Tako da mislim da je ovo važno i da zaista sad imamo još jedan jači okvir za saradnju.